Uzlova. Traži, traži. Pa kakvu pravdu, vi možete biti sad u garažu, vas čekam. Ja vas čekam 2 sata. 2 sata vas čekam. Vi nosite značku. Vi nosite značku. Nemam ja šta za knjivati, imam problem s vama, ne s državom. Vi niste država. Trebam da sačekate policiju, zato što sam ja kasnio na posao zbog vas. Sad će vi to mene da kasnije. Sad ćemo sad. Ajmo, kad se narod skupi, ja problem. Nemojte, molim. Meni je takvih što ste vi preko glave. Ja sam normalno tražio pola sata. Evo, pitanjte koga god. Tražio čiji je auto. Šta je? Šta sada treba tebe da uzmiš? Ne. Da me baci. Samo sekundu. Da me probuši. Da vidite što nosite na vašu ljudi. Vi meni da probušite. Vi meni da probušite. Hvala na bušenju, gospodine. Moramo vam se svi zahvaliti da pokažete što nosite na ruci. Ponos, naš ponos. Ja se nisam borio, ali ima ljudi koji je... Hajde.